Nisu ovo očekivali. Nedeljom su u zadruzi održava izbacivanje, međutim produkcija je rešila da ovog puta malo začini atmosferu u Beloj kući. Čelni ljudi Pinka su rešili da ovog vikenda niko ne ispadne i produžili su period kada će Aleksandar Nikolić i Filip Car biti po trčci. Verujemo da su zbog njih to i uradili jer su varnice među njima očigledne. Umesto toga na Pinku se održala specijalna emisija. Zadrugari su pojedinačno odlazili na intervjue kod Milana Miloševića, u studiju kod voditeljke Dušice Koljević bile su gošće Jelena Nikolić i Ermina Pašović koje su komentarisale trenutnu situaciju u Beloj kući.